Nalazi tu emisiju Lufting. Zdravo svima, vi gledate emisiju Lufting. Ovog puta nalazimo se u Kulturnom centru Ribnica na sjajnoj izložbi pod nazivom Presek. Nalazi tu emisiju Lufting. Ja sam Sanja Latinović, bavim se performansom i od srca vam preporučujem da gledate emisiju Lufting. Došla u našu emisiju izložba Presek. Presek zato što razmišljala sam šta bi bilo prikladno i pošto sam prvi put ovde u Kraljevu, htela sam da napravim neki eto mali presek mojih najključnijih radova u dosadašnjem stvaralaštvu. Ono što je specifično za ovu izložbu, a to je da posjeduje i video rad, odnosno performans, fotografiju. Reci mi, zašto si se baš opredelila za taj vid umetničkog izražavanja, obzirom da si vajar? Da, ja sam studirala vajarstvo na Likovnoj akademiji i nakon mog iskustva odlaska prvi put u Portugal sam se susrela zapravo sa performansom, posmatrajući ljude, druge umetnike koji su to radili, i to me nekako osjetila sam da u tome mogu više da se izrazim nego u samoj skulpturi, zato što performans mi daje veći spektar, on ne isključuje vajarstvo. Ja ne osjećam da sam ja odustala od vajarstva, nego je on nekako još jedna dodatna osnova u mom bavljenju danas performansom. I ovo zapravo su video zapisi mojih performansa, pošto ja bih voljela da sam imala mogućnost, i zapravo mislim da je najbolje kad se to uživo izvede, da je tad potpuni doživljaj, ali jednostavno nekad mogućnosti i to vreme ne dozvoljavaju, tako da je ovo sada neka najbolja opcija prikazivanja mog rada dosadašnjeg. Akvarijum je nastao iz neke moje lične priče koju ja možda mogla bih sad ispričati, ali ne mislim da je suštinski bitna za tumačenje. Mislim da treba krenuti od tog, i ne može se krenuti izvan svog individualnog ličnog, ali nekako ići ka tom univerzalnom, da bi taj rad mogao da bude prihvaćen i iščitavan od strane publike. Zapravo, sama ova jedinstvena fotografija u kojoj si ti zapravo kao u maminom stomaku, kako je bilo kada si zapravo bila u ovoj vodi i ovako divno ispozirala? Pa znate kako, to sad izgleda tako divno, ali u suštini to uopšte nije bilo prijatno iskustvo. Taj rad je nastao, stvari to je presudan rad, jer sa tim radom ja ulazim u performans, i taj rad je nastao upravo u Portugalu, na vrhu jedne zgrade, i bilo je vrlo zahtevno, pošto je bilo vrlo teško naći taj adekvatan prostor, naći dovoljno, naći vodu, naći akvarijum. Voda je bila hladna, znači to uopšte nije bilo tako prijatno kao što izgleda. I sam taj rad, mislim, vidjet ćete kasnije taj video rad, ja mislim da i nije toliko prijatan i lep koliko možda sada vama trenutno izgledaju te fotografije, ali mi je drago da na vas deluju na taj način. Smatram da mora da postoji neka vrsta, znate, ako smo mi u nekoj kompletnoj harmoniji i u nekom zadovoljstvu, da kažem, onda nekako ne otvara se taj prostor u kome treba delovati. Znači, po meni je potrebno da postoji neka vrsta takve situacije na koju umetnik treba da da svoj odgovor ili neku vrstu zaključka ili nekog postavljenog pitanja. Drugi rad koji se naziva Movements Wise, on je nastao u kolaboraciji sa još jednim mojim kolegom, umetnikom, u periodu kada sam ja bila član grupe Treći Beograd i kad sam intenzivno učila se saradnji sa drugim ljudima i bila otvorena za upijanje
drugih mišljenja, znači ne da sad ti konstantno oguraš svoju ideju, da je tvoja ta neka ideja najbolja, nego biti uvijek otvoren za taj dijalog i za slušanje drugog, i ta neka vrsta dopune i razmjene znanja je rezultat zapravo tog rada Movement Svajta. Treći rad koji prikazujem na ovoj izložbi je rad s kojim ja završavam svoje master studije u Bernu u Švajcarskoj. Znači, izveden je u Bilu. U pitanju je rad koji je zamišljen kao instalacija u prostoru, znači on je bio postavljen samostalno bez mene u prostoru određeni period, pa onda sam izvela performans i nakon tog performansa on je opet postao instalacija. A suštinski to je rad u kom sam ja presekla taj prostor u toj galeriji, jedan hodnik sa jednim staklom koje je bilo dugačko nekih 6 metara i više, i fizički sam prošla kroz tu barijeru i isekla ga sa određenom alatkicom koja u suštini nije alatka za sečenje stakla, ali predstavlja neku mrštu moje zrelosti i nekog stava i zrelosti da se suočimo i da hrabro prođemo kroz određene životne situacije. Znate šta je meni izazov u tom performansu kod skulpture? Konkretno je jako izbudljiv taj sam proces rada, ali kad je sama skulptura gotova, kad se postavi prostor, to je to. Nekako ti si s tim smiren, svidelo ti se to ili ne, da li misliš da si možda mogao bolje, to je to. Ali u performansu nekako po meni je ta veća veza sa životom i on uvijek predstavlja neku vrstu izazova, zato što ne postoji vrsta garancije, da uvijek postoji rizik, izvesan rizik, i to je ono što se meni sviđa u radovima. I trudim se da svakim novim radom uđem u potpuno novu situaciju u kojoj ja moram iznova da učim i da ne mogu 100% nikada kažem da li će to do kraja uspjeti ili ne. Tako da ta vrsta nekog rizika i ta neka vrsta nekog pozitivnog, da kažemo, uzbuđenja je ono što me izuzetno privlači u performansu. Ja bih voljela da ljudi sagledaju izložbu i da možda se pronađu na neki način da se taj performans približi. Definitivno u nekoj budućnosti bih voljela da sama pokrenem i otvorim taj neki novi prostor za bavljenje iz možda neka vrsta škole ili neka vrsta prenošenja mog, eto kažemo, skromnog znanja na neke nove generacije. Mi smo Stereo Banana i gledajte Lufting u našem fazonu. Većina vas ima ovi sindrom, ali niko nije kao ja, apsolutno niko. Ja sam šampion sveta i svih ostalih planeta. U vas tu kubici zlata plaketa, na opak korvaku u kašnjenju na sad. Ne gledam majka, gledam da si se ista stvar. Ja nisam zbor, samo sam neodgovoran, kad ti ko da živi, pitao se na gore. Se nam mora, teleo sve i osjećaj za ples. Sad sam nakon šest, ja krećem u šest i šest. I kasnim pa potrčim, pa hodam pa potrčim opet. Naloga Boga su doda mi, beži mi bus. Skoro svaki put navikavam se na činjenicu da me čeka ljud. Smišljam šta da kažem, šta da zlažem sad. Sirene tu vecujem, što da sad? Onako u brzini, ne vezujem pratike. Pente mi odmaraju u ritmu muzike. Jurim kroz kopšinu, hej! Ne si kopšike, a klupo ti lupo ko da je osam vojnike. Onako u brzini, ne vezujem pratike. Pente mi odmaraju u ritmu muzike. Jurim kroz kopšinu, hej! Ne si kopšike, a klupo ti lupo ko da je osam vojnike. Kucam na slebo SMS dok šurim. Smišljam novi tekst, uhvatim korake za novi ples dok jurim. Karake donosim u frizuri, čukam po tastaturi. Šaljem drugi SMS, uhvatim korake za novi ples dok jurim. Karake donosim u frizuri. Vrući utisci, evo, trećeg puta. Fenomenalni, ovo nam je hat trick na Love Festu i svaki put je sve bolje, ide onako gradacijom na gore i sigurno će sada bude mnogo dobro. Isto. Skoro je promovisan i najnoviji sport, je li tako, na vašu pesmu 5 do 12? Da. Kakvi su komentari, šta kažu ljudi, kako, da li ste vi zadovoljni? Ja zadnja 3 dana nisam čitao, nisam stigao, ali generalno im se sviđa svima. Neki su rekli da je okej, okay, a da malo kasnimo. Mama i tata, što su rekli, roditelji? Njima se uvijek mnogo sviđa. Još nisu stigli da vidim,
Ali njima se uvek mnogo sviđa šta god mi da uradimo, to je roditeljska ljubav, oni muče da te vole šta god uradiš, znači oni nisu merodavni. Mislim, kad su izbacili da li vi ima sorbirate pred gradi, kad su rekli da mi se sviđa onda šta god da radimo. Šta god posle da uradimo sad, može samo da bude lagano i lepo i slatko. Kako su vas ugostili organizatori, da li ste zadovoljni, šta je to na čemu bi možda trebali sledeće godine da porade ili je sve okej? Ne, nama je bilo fenomenalno, to je on teo neko pitanje da se postavi što se tiče smeštaja. Ja ne bi postavljao pitanje što se tiče smeštaja, zbog god misle možda spavamo tamo, ima klimica, kad je, što god smo rekli? Klimica, kad je toplica, ima klimica, kad je žega zimica, a... Zimi žegica, brate, tako ne, nisam ga dobro izrekao. Zimi žegica, a kad je žega zimica, piči klimica. Tako sam te u stvari, ali sam se zajebao, ali mnogo smo se opustili previše i tako. Da li ćete vi nakon vašeg nastupa možda prošetati i posjetiti neki drugi koncert, eventualno neki stage? Ja čvrsto mogu da odgovorim da neću, da ću da odem da spavam, što je najbrže sa klimicom, da, bez bebice, jer mi je bebica kući. Da se spremimo za sutrašnje avanture, sutra smo u Pančevu, tako da treba će nam snage. Ja nemam pojma još, to ću da vidim. Ne znam, ne mogu sada da ti odgovorim na to pitanje, verovatno. I meni naginje 60-40 je da ću ja da idem da spavam. Sledeći vikend je... Banatski Sokolac. Banatski Sokolac. I onda 4 dana posle toga, 16. augusta, smo na Beer Festu. Na Beer Festu, eto. Na Beer Festu. Dođi, možeš da dođi na Beer Fest, bit ćeš naš gost. Da, eto. Ste mi spremiti tortu? Pa ne znam da ćemo stignemo, ali neki sladole tortu, ajmo kompromis ako možeš. Već tu ću sigurno da ti spremim, eto. Hvala. I'm Monty Alexander, and you're watching Lofting. Šta gledate? Lofting. Vi gledate... Lofting, guy. Like, gosh.